Izbori bi trebali da budu praznik demokratije. U našoj zemlji to nije slučaj. Sistematično je da ljudima se deli brašno i šećer i tako dalje i na taj način se pokušava uticati na racio građana. To je negde civilizacijsko nazadovanje nas kao naroda. Ja apelujem i računam da su ljudi dovoljno racionalni da neće podleći podmićivanju od strane Srpske napredne stranke.